I pozdrav ljudi, javno se još jedno epizodi Arkaborationa. Idemo, našli sam neko malo mestašce, predivno, ravno, flat, znači možemo da gradimo. E sad, jedino što imam problem, htio sam da izgradim ovdje bazu, ali kao što vidite imamo ovdje tri raptorčeta koje ćemo morati prvo da se rešimo. Tako je. Ajde, biš tamo. Dobro, jedan manje, gdje je drugi? Evo ga, drugi. Dobro, i tebe da se rečimo, i da ga je treći. Če i tebe da se rešimo. Ovaj bi osmi level, to je to. Ljudi, postavljamo prvi kamen temeljac za bazicu. Da vidimo samo, nećemo ovako. E baš i nema veze. Evo ovako ovdje u sredinu, pa možemo i tamo i nazad. Šta je ono? A, onaj močops. Močops imamo ovdje, dobro. To, 4x4, ajde još malo ćemo. Može ovako, može ovako. Ej, može 3x3 će da bude. Idem ja ovo da završim, pa se vidimo da temamo nešto posle. I idemo, ajde, za početak da temamo ovog jednog malog bulbdoga, da imamo svetlost na ramenu. I on je neizbežna stvarčica u ovom aborationu. Jede ove, šta jede? Aquatic mushrooms. Tog ovega, evo, možete naći koliko god želite. Ima ih ovdje na aborationu. Baš gomila. Bazicu još nisam završio, ali završavam, radim na tome. Nego ajde usput ovog reku 76. level, malo je lepši level nego ove što sam ostale vidio do sada. Pa reko ajde da ga tamenemo. Moram napraviti forge da pečem metal i moram napraviti smithy, ali dobro. Polako ćemo to rešiti. Ove stvari su mi ostale što sam pokupio onda prošli put, u prošloj epizodi. Pa mi je malo sada lakše, jer ovo je stvarno surov svet. Surov. Strašno, strašno. Ajde, 69%. I evo ga i zemljotres. Koliko je sad? 86, 69. Pa ja mislim još jednom jede. A, nema šta će ovaj izbaciti. Wood, a to mi baš nije nešto bitno. Opa, ajde ovaj kristal. Obsidijan, ne znam šta će mi sada. Trenutno, ali dobro, ajde. Čekaj ovog bubloga. To je to. Ajde, ideš. Stani bre. Ideš sa mnom, to. Idem ja da završim ovo. Ovdje ćemo... Da zatvorimo još. Može ovako, dok je zemljotres ja gradim. Sve se trese, sve se mrda. A nije mi još trebalo toliko zidova. Stop! To. Tako. E sad mi treba... Treba mi plafon. I ostao sam bez čega. I stona i teča. Ništa, idem ja dalje da radim. I evo, naš mali domić je spreman. Ništa posebno, malo ormana, malo smithy, jedan krevetić, mortar and pestle i refining forge. Koji peče metal, nema baš nešto metala, ali dobro. Načukat ću ga vremenom, nego idem ja nešto da tamam da vidim. E sad, ja ovdje Ankila nisam vidjela. Ankilo bi nam dobro došao za metal, dojde kurus nam ne treba za kamen, kamena imamo dovoljno. Nego idemo mi, stego za bobice, ni to nam sad ne treba, to možemo poslije. Opa, evo ova biljčica. Šta kaže biljčica? Biljčica će nas zgrabi, ja mislim. Ajde da isprobamo, da vidimo šta će da uradi ta biljčica kad se približimo. Op, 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 o-o.
No? Drvena bilčica. Ne možemo joj ništa. Ne dobijamo ništa od nje. Pa ništa. Biljka ništa. Dobro, idemo dalje. Ali zato možemo jednog ovog skakutavog da te imamo. Aj malo ću ga dovući bliže bazi. Da ga tu te imam, pošto dole ima i karnoa i svega. Evo ti jedna trank strela. Opa, evo ti još jedna. Evo ti još jedna. Ajde mani me. Hoćeš krenut bežat? Dobro. Evo ga, krenuo je da beži, to je to. E sad oni... Opa, pade. To je to. Access inventory. A našto je jedno karno jaje. Stani, šta ćemo sad sa ovim? Pa verovatno mesa, mislim da sam ostavio ovde urmanu mesa. Da se pretvori u pokvareno meso, samo da... Nisam. Hteo sam. Ja sam bio ubeđen. Pa da, evo ga, vidi mene. Ćorav sam. Opa, pao je mrak. Ja sam da uključimo gamu. Evo ga. Ajde da vidimo. Da li će se te imati sa mesom? Ja ni ne znam. Ja sad kao nešto isprobavam, pa ćemo da vidimo. 2000... Imam uopšte sedlo za njega. Kako se on zove? Ravager. 20. level. Nije baš neki level, ali dobro, ajde, bit će nam neka zaštita za dalje. Ravager sedlo. Može. Gde se pravi? Smithy. Fiber, wood i hide. Oh, dosta hide će nam trebati. Dosta hide će nam trebati. Ja sada trenutno nemam hide-a. Mislim da ću da ispandlujem onog stegoa. Nema koji je level. 20-ka, maš. Ajde, dolazi vamo. Imamo dosta health-a. Ej bre. Ali ovaj nas baš... Dobro, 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 ajde. To. I sa sekiričetom zbog hajda. 260 hajda, sasvim okej. Da vidimo šta kaže. Jest, pojao je meso, 14%. Pa to je okej. Evo ti 5 narkotika, evo ti jedan pojedi. Znači ovo se tejma isto kao i... Kako se zove? Isto kao i ostale životinje, isto kao i sasvim normalne životinje na drugim serverima. Opa, nisam ni primetio, pokupio sam Primita od Stegoa, tako da ćemo mu to odmah dati. Može, ajde jedi Primit, brže ćeš mi ustati. Tako je, tako je. Opa, baš ga je odmah i po... 56. Znači, dva Primita još i on je naš. Čak sam jedan da iskraftam to sedlo. Sedlo, da vidimo šta mi ovde fali. Hide, dobro, tog sam sad načuko. Jedan hide mi fali. Jedan hide. Reći ćeš mi da mi fali jedan hide. Pa stvarno nije u redu. Fiber mi ne fali. Baš fungal wood. Znači ne može običan wood, mora fungal wood. Ništa ideja, nabavim tog fungal wooda, jedno s pečurke. Malo sam opet doletao neke lude gljive, malo hallucinating ti ne znam i gde sam i čije. To sedlo je
Spremno. A naš ovaj, kako se zove, scavenger, revenger, ravager, revenger, revenger, će biti svakog momenta tejman. Da popijem malo vode. I da pojedem koje mesance. Može koju bobicu da pojedem. To. Da vidimo, da vidimo, da vidimo. 24. Pa dobro, sad će on jesti svakog momenta. Čekaj da mu mi izvadimo ovaj prime meat, pa će on pre jesti ovaj, jer ovo jedno obično meso mu je sasvim dovoljno. 1,4%. Ja mislim da običan meat jede na 40, znači svakog momenta bi trebao da pojede. I, evo ga, ajde, to je to. Ajde, šta je sad? Na 50 da jede meso, sam pogrešio negde. Hajde, sačekat ćemo sad već to. 4, 3, ajde, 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 ajde. Što mi se sviđa, ima dobar weight, malo healtha jako. To je ništa. Ali kon tam, opa. Ali kon tam onda na nekom većem levelu imaće on dosta i healtha i ne znam da li će mu se i weight više povećati. 550 weighta, mislim. Čećeš bolje. Ajmo šta može. Dobro, skoči. Napada. Desni klik. Čekaj. Ima levi klik grize. I desni klik sa šapom. C. Opa, izvini. Izvini, bato. Ajde vidimo. Paraser. Ajde vidimo koji je prvo level. 20-ka. Ajde ima šta možeš ti protiv parasera 20-ti level. Ima koliko ti brzo opada. Healthy to. Dobro, ja dobio je već level. Ovog parasera će pocepat, mada uzimam mu fino healtha. Možda bi trebali da ga grizemo s guzicom. On se baš nešto rita okreće. Ne da se, ne da se. Ovaj naš je izgubio. Puuu. Krfav je ovaj naš, krfav je. Moramo malo bežati. Pa idemo malo hilanja. Pa malo bežanja. Kako je napeta muzika. Pa smo upali u gljive, sad malo haluciniciramo. A, vidite, ne samo što halucinira, nego i vuče levo, desno, ovaj, vas vuče. I dodat ćemo jedan damage. Ajde, ale zamre. Sad ćemo da te... Dobro, jaki su ovi paraseri, imaju jak udarac. Da imamo desni klik, da li mu više uzima? Nije baš... Ajde, ajde. Opa, nema bežanja sad, nema mi sad bežat. Sad kad je skoro gotovo. Ti smi našao tu bežat. Sad mi bežimo. Sada mi bežimo. Može malo hilanja, malo hilanja. Ne treba mnogo. I paraser je... Šta je sad? Ajde, beži. Još koji ugriz i paraser je gotov. Opet bežimo. Opet bežimo. Znači ovo je borba na život i smrt. Znači nisu baš nešto prejaki. Ali kontam kada... Te imate neku jači, neki jači level, nešto, neku jaču... Ajde bre, pusti me. Zašto neće? Sad ćeš bre da dobiješ. Borba na život i smrt, mi njemu 35, on nama 15. To, šta je bilo bre? Paras, parasaraterijumu, i to aberrant parasaraterijum. Da vidimo koliko je uzo mita. Uzo je 280, i to pa sasvim okej. 8 levela je dobio, dobro. Ja tebi odmah malo healtha i maže malo damage-a. I sad ćemo mi da ga nahilamo, pa idemo dalje da vidimo.
Hajde da pocepamo raptora jednog, da vidimo šta će sa raptorom da uradi. Skok! Opa! Šta je bre, brate raptore? 56. level raptor, sad će nas još i taj, a? Dobro, nije. 11 nam samo uzima. On je... Piece of cake. Pieceage of cakeage. Može. A tebi helta treba, tebi helta, druže. Slab si mi nešto. Tamo je naša bazica. U eno ga onaj... Rat roll. Če nas napadne? Hej! Pobegao je u zemlju. Dobro, dobro. Ajde, idemo da vidimo. Kornjaču nećemo da irati, idemo da vidimo šta još ovde ima. Opa, našao sam jednog female. Ravagera, 92. level. To mi se već sviđa, to mi se već sviđa. E sad bi možda trebalo onda da... Ne znam, ovog našeg gde da ostavim. Negde da ga sakrijem. Nadam se da ga neće ništa napasti ovde. A tu ćemo ga ovako sakriti iza kamena. A ja idem da pokušam da dovučem onog. Pa da ga tejmam. Nisam baš siguran da će biti nešto od toga. Ali 92. level mi je već primamljiviji. Ne vidimo. Jeste, to je taj. Sam je, što je, sama ženka. Što mi je najbitnije. Jer oni kad su u čoporu, onda je... Bože, pomozi mojoj levoj nozi. Opa, bežanija! Strateško povlačenje, nije ovo bežanija. Šta je ovo? Koga je snapao? Šta rade oni? A vidi, napao je ovog mog! On je bio na follow! Beži bre! E, jesi glupa! A, zaboravio sam da je na follow, nije on glupav, ja sam glup. Nije on kriv. Nadam se da ću uspjet pobeć. Možeš ti da se popneš na stenu, a? Jesi tako moćan? Ma da. Ja bi sad... Čini mi se da smo pobegli ovom, dobro je. Unfollow bre, gde ćeš me followat? U borbu na život i smrt. Ovaj izgleda napao ovde. Vid sad ovo. Vid sad ovo, sad je napao i ovog. Morat ću mu pomoć. Opa. Opa, sad je krenuo na mene. Ali ja haluciniram, ja haluciniram, ja ni ne znam šta se dešava. Pogodio sam ga. A ti još jednom. Sad mi i ovaj na... Ijo, pa šta sad? Nemojte svi na mene, šta sam vam skrivio? Pacov je gotov, to. Pacov je gotov. Ajmo malo hilanja. Ajmo vamo bliže. Ajmo bliže bazi. Dobro, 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 ja bežim, držim se. Sad već imam problem. Sad ću da pobegnem u bazu. Šta je sad? Ne, ne! Jesi ti lud, mali? Mali, dolaz vamo! Jesi lud? Opa! Ovo je sasvim dobra strategija. Ne znam kako ću izaći posle, ako padne baš na sama vrata. Ali mislim da ćemo početi bežati pre nego što... Tako je. Nema bežanja sada. Sad ćemo postati drugari. Ne, samo da ne padne dole.
Ajde, padni pre nego što padneš. To. Bra, pametan. Vuk, pas, hijena, čudo neko, bravo, 92. level, to je već nešto. E, sad, da mu stavimo Primita, sva sreća, Primita imamo na izvoz, kad smo ubili onog parasera. Da vidimo ovako i ovako, to, i... Prime. Ne pri, nego... Prime, može. Prebaci sve, to. Evo stavit ćemo narkotike. Mada ima, ajde sad da vidimo šta kaže ovaj. 1400 helta, to je već nešto. 660 weighta, dobar weight oni imaju. I 144 damage-a samo. Pa toliko i ovaj ima. 148, normalno njemu sam povećao malo. Znači nisu baš nešto sa damage-om prejaki. A pa evo jedno meso, 15%, pa dobro, lagano bit će nešto od njega. E da, inače šta sam primijetio na ovoj mapi, dosta je... Metal je dosta retkost, ali evo pogledajte šta sam našao. Našao sam dva kamena metala, dva noda. To ćemo odmah da iščukamo. To nam je više nego potrebno. Vidim da li ima još ovdje metala. Oko ovog. A? Ovo metal jeste. Če ne mislim da ima. Ima još metala. Bra. Super. Znači našli smo malo više metala nego... Do sada. Do sad sam čuko... Opa, evo ga, još jedan. Do sad sam čuko sve nešto iz onog kamenja. Sve to nešto... 4 metala, 3 metala, 2 metala, ali ovo je već... Evo mali kristala, dobro. Ništa. Nosim ovu bazu da ispečem. Onaj naš... je već na nekih 50%. I ovdje sam im napravio malu... Nadam se da... Vidio ovo. Vidio sad ovo. Ovo neće valjati. Ovo ovako neće valjati. Znači oni kad naiđe na to, nabošće se i onda će da napadne to. Da vidimo, može da ga uništi, verovatno, 3500. Pa nije ga oštetio. A pa onda ti možeš udarati do sutra. Ne možeš mu ništa, nema veze, super onda. Stavimo ovaj metal da ga je. Metal. To je to. Da vidimo šta kaže ovaj naš. Opa, 93%. Znači još jednom jede i to je to. Gde si? Dobro. E da, htio sam ovog da stavim na pasiv, da mi ne napada tu. Behavior. To pasiv, tako je. I ide. Šta si rekao? Sam meni nešto rekao. Čekaj da uzmem ovom. I da uzmem i ovom. Evo tebi još mala helta. Da vidimo kad će da jede. 30, dobro. Ovog ćemo da stavimo unutra. Ovo naše malo svetljeće čudo. Karno jaje. Daj da ga smrđamo. Pa dobio sam ja level. Da vidimo šta ćemo sad ovdje. Stane. Ajde još jedan. Health. I ti imaš level A. Opa, 9 komada može. Evo tebi sve u health. I evo ti malo ovih bobica da mi jedeš. Da mi narasteš veliki i jak. Charge 656, dobro. A moramo malo healtha da mu naguramo da može više da izdrže ako nas nešto ubije. I napadne.
A, evo ga, jo. Opa, ustao je. To, 137. level. Ajde sad da ne kraftamo. A imam hajda, imam sve bre. Šta da ne kraftamo? Gde si? Opa, i on sad već ima. Čekaj, vratno će mi trebati ovog fungi lungi drveta. To. Ajde idemo njemu da iskraftamo jedno sedlo. Šta je sad? Težak sam ti, a? Ajde, stone da pobacamo. Stone nam sad ne treba. Stone. Riders of the Storm. Ovo je Riders on the Stone. I sad ne možeš. Već, jesi neki. Ajde, prati me. Prati me, bre. Tako je. Unfollow. Da vidimo šta ćemo da ostavimo. Ovaj pelt nam ne... Opa, tu imam još metala, nisam video, još 200. E bre. Vidi ovog šta radi. Pa ne znam da će on moć. Ne znam da će moći on da se zakopa pa da se izađe u kućici mojoj ili tako neka fora. Nadam se da neće moći. Hide, ajde ovo ćemo sve prebacit, fiber, hide, maže ovaj kristal ovde. I da vidimo sedlo, šta nam fali ovde sad, još fungal vuda, evo donao sam fungal vuda, evo i metala. Daj samo da poprimio ovo ostalo delo, dobro. I sad mi je samo fiber fali. A fibera trenutno nema, idem načukat fibera, to jest nabrat. Vidi ovog debilka što se zaglavio između ova dva moja. Sad ću ga, ja pocepat ću ga samo sad da napravim sedlo za ovog. Šta je sad? Opet si gladan. Ajde jedi malo bobica. Tako je. Nego, ajde javiti još malo bobica. Nego, moram ja campfire da napravim jedan. Da mogu da pečem meso. Dobro, ajde, to ćemo posle. Mislim, nemam kod sebe sad ništa trenutno. Gde je ovaj drugi? Equip sedlo. I... 3, 2, 1, udri! O ti? Aj, ti grizi bre, pomozi. Opa! Aha, sad smo ti još i guzicu nabili na bodlje. Grizemo te od napred. Nema ti spasa. Pregrizli smo ga na pola. Ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu. U sljedećoj epizodi idemo malo da istražimo dalje. Sada imamo ovog našeg Revengera malo da možemo da idemo brže, da se krećemo po mapi. Pa se vidimo u sljedećoj epizodi, a do tad budite mi dobri i ćao ste!